I ovamo, gle, ovde sam ja, hello, dobar dan ljudi i dobrodošli u novi klip. Znači, vraćamo se, idemo jako sa fudbalskim challenge-om, sa takmičenjem. Danas radimo two-touch challenge, ali u vazduhu. Znači, prijem lopte, šut lopte. Skupila mi se majica od pranja, šta da radim, samostalno život, tako je kako je. Znači, nemoj hejtujete ništa, to je to. Znači, nisam sam imam protivnika, poenta je prijem. Sad to mora malo spretnije. A moj današnji protivnik je pijem gorču na Instagram. Popularni Ćale. Igram protiv Ćaleta. Ćale ima levu, opasnu levu nogu. Videli smo to na Mozartovom kanalu. Videli smo na Mozartovom kanalu, ako niste, brzo pogledajte taj klip. Link je dole u deskripciji. Ćale, papir kamen makaze, ko će prvi, neću doći s klipom, hoću odmah da te razvam. Papir kamen makaze. Papir kamen makaze. Biram da ti ideš prvi. Ja. A ljudi moji, moj omiljeni golman Dino nije tu. Ali tu je Kukić. Moj brat Kukić je uvek čuje, ljudi, zapratite ga na Instagramu, evo ga njegov Instagram, obavezno ga zapratite. A pre nego što krenemo, pišite odmah u komentare za koga navijate, Team Nole ili Team Ćale. Brzo, brzo, hoću da vidim 1000 komentara, 1000 komentara, znači brzo subscribe, brzo like, odmah idemo sa klipom, sve ide brzo, sve ide jako, što više lajkova, što više subova. Ko napiše Kukić, ja ga zapraćam na Instagramu. Idemo na klip. Inače, ako se pitate koji je ovo prelepi balon, ovo je balon Restart 2 na Novom Beogradu. Samo da znate, imamo 10 lopti. Svaki se važi po jedan poen. Idemo na dve dobijene runde. Toliko da veram. Da? Znači ti biraš da ćeš ovo, da ćeš ovako, onako, kako god. Znači, dva dodir lopte ne smije da padne. Može. Hop. Evo, da ništa. Znači Ćale ide silnom tehnikom, prijem na butinu, pa je razdavi. Evo ti dva. Desno je radio. Desno. Uuu, čoveče. Hop. Obe glav. Evo je. Hop. No, nisi ćeo. No, ljudi, ja stvarno ne znam šta vam kažem. Či ne, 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 ne brz, ali ja te bradim u sljedećem. Evo ga prvi! Bravo, Ćale. Jedan gol. Hop. Oj, sunce, hoću da tamo nudiš. Probaj nogom. Ajde, ajde. Evo je. Hop. Mala. Mala. Ćale za sada. Samo jedan gol. Jedan gol. Što ne bi trebalo da mi bude teško, nadam se. Ali neću mnogo da pričam, nego da vidimo kako ću ja da šutam u stvari loptu. Ćale, kako si zadovoljan? Nisam zadovoljan. Nisam uopšte zadovoljan. Teže je nego što sam mislio, majke. Gledajte da se ne lažemo, mnogo je lakše da šutneš volej, zato što volej ide iz prve. A volej vidite na Mozartovom kanalu, link je dole u deskripciji. A ovo je teško zato što mora lepo da ti padne, ti da proceniš prijem i da ti uglavnom sve ide u naletu, ja sam u mjestu primao. Tačno. Ovo smo Ćale i ja radili dok smo trenirali fudbal, sad vidimo koliko smo zaborili, odnosno koliko se sećamo svega toga. Može, moja prva već. Opa, juuu, malo. Hop, evo. Ovo su loše. Evo, jedan napad. Baći na meni. Ide, opa. Hop. Lele, bude. Ma, ma, još jedan napad, da si ispravi. Može. Opet na kruci. Vratite do peo. Ajde, vratit ćemo se mi na ovo, stavite. Hop. Jada! A gdje je prvi? Tu je za malo drugi. Možeš još četiri, ako ne daš jednu. Znam se, mi ja ću ovaj. Juuu! Može, leva. Leva! Leva rešava. Ajde, aut, ove dvije. Može. Da se ispravi. Samo, plaviranje, evo ga! Nisam teo te samo da priđem kameri. Vam kažem da je 1-0 za Noleta. Dobro, iskreno. Šti prvo. Poću. Može, idem ja sada prvi. 1-0 za mene. Ajde. Moguća treća.
sad ću malo probamo neki razlog. Samo ti isprobaj. Nećemo ništa mi da isprobamo, da bomo vidio. Jao! Sada mi zanadio si me. Za malo. Nije levo. Opa! Ima, ima dobrih, ima dobrih. Dobro u brilju. Wow. Vidi ona, ga tu, opa! Cap! Au bre. Pa neverovatno. Gdje si ti, čovjek? Kamera je pogođena. Znači kamerica je bukvalno ovolicka, ali Kukić pronađe način da je pogodi. Ne, ne, šta filozofiraš? E. Ova je domaćina. Ostvari si. Kret. Mo, bra. Ne, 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 ne. Ovo ti još i najbolje bilo. Ne, ovo je nevrovatno. Može. Ne, tako mi treba. Kad sam kretem, tako mi treba. Op. Ja. Op. Ja. Op. Ja. Se malo kroz noge. Op. Prodor. Ja. Op. Mnogo mi. Sam se već malo iznervirao zato što sam se toliko zezao u prošloj rundi. Sramota, ni jedan gol nisam dao. Sad će Ale prvi šutir zato što sam ja tako rekao, zašao moj klip. U redu? Molim? Ti prvi šutir. To sam i htio, ali da, jer ako ti tako kaže tvoj klip. Treći odlučuje će Popović pobegnuti. Možeš. Možeš. Može. I Ćale posljednja. Ajde, bak. Ne moraš da gledaš, iskreno. A ne, uđi mu u golinju. Ja bilo pravilo kako da primam ili da primim se loptu. I ti Nole sad šmekeru, daj 4 ili više. Ne. Nole za 50 euro. Ma neću više ni da podmićujem ljudi. Dakle, Ćale dao 4 gola. Znači moj zadatak je da dam minimum 4 da obezbedim produžetke. Ili da dam 5 za pobedu. Ni malo lak zadatak, zašto ima samo 10 lopti. Ajmo, ajmo, ajmo. Znači hoću da pobedim. Subscribeujte, dajte podršku tu. Ajmo, ajmo, ajmo Nole moj. Opa. Dali mi je želj. Dobre, za prvo. A ovo. Op. Tako je! Tako je bre, leva noga. Ajde, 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 može, može. Može. Vidi je, vidi je. Papa, vidi je. Daj! Čema mi manje lopta, to mi piše. Opa. Baci ga u drugu stranu! Aj, dva. Opa. Ide. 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 Tako je, bre. U!
Čekam te, dobro. Idi! Ništa. Opa. Opa. Au. Znači, ostale su još dve, moraš obe da daš. Da, ne daš za pobedu. Za pobedu. Uj. E, kuki moj kuki. Čovjek po sredini. Evo, poslednji. Sad je nerešeno. Ova lopta te deli od pobjede. Poslednja, to je tako. Znam sve, znam sve. Ti si taj. Da, ja ste pitan. Ja ne znam, nećem se kad sam počeo po to. Pađete, sam finiš. Jedna kamera se ispraznila, ostala je samo ova glavna. Ovo se dugo nije desilo, kamera se ispraznila, jako je kasno. Bukvalno ako dam gol, ono, pobjedio sam. Tako da, a. Ovo je dobro. Sve lepe dame. Bravo. Čestitam, evo ruke, iskreno challenge je bio teže nego što sam mislio. Majke. Nema snage više, mokra sam skroz. Ne želite ni da znate koliko je sada sati, bukvalno želite. Bukvalno ne želite. Samo će vam reći, napolju je debeli mrak. Još malo će da svane? Neće još, ali tu je negdje, tu je negdje. O, ljudi moji. Ne, snage je, se radujem, bre. A ni... Tako je, bre, šta nema snage, bre, bravo. Imaj snage da odjaviš klip. Tako je, bre. Oh. Ovo što piše na leđima. Ovo je najbitnije, ljudi moji, najbitnije to je da subscribe-ite, ništa više, mislim ako hoćete. Da sebi u glavu Glory Days, ništa više, ne da pogledate to kanal, nego znači, samo... Znači, kad zamislite Glory Days, to je subscribe, odmah, automatski subscribe. Pazite na content, zato što ozbiljni giveaway vidu, ozbiljne nagrade, ima i parica, ima i nagrada ovih kao predmeti i tako dalje. Pratite oba kanala, jako je bitno, da uključite zvonce, da se subscribe-ujete, jer vi ste ti koji će dobiti te nagrade, znači nećemo mi delimo nagrade. Ko? Tako da, budite u toku. Ako vam se ovaj klip sviđa, to moram ovaj da kažem. Lajkujte. Ako još išće, razvalite to sad drugim, kao što sam ja razvalio Čaleta. Jog, ovo ovdje, dole. Ako ste ga zapratili na Instagram, okej, okay. Ako niste, to je to. Ne, više vam kažem. Idemo sad lepo da odmorimo. Idemo. Ili da snimamo klip za Glory Days, vidjet ćemo što. Ili da snimamo klip ili da se montira, nema spavanja, ljudi. Sve ovo radimo zbog vas. Osjećamo vašu podršku i vašu ljubav i volimo vas najviše. Vidimo se sljedećem klipu. Mua.